Grad Pirot će uskoro dobiti novi saobraćajni poligon na prostoru nekadašnjeg vašarišta u Prisijanskom naselju. Prošle nedelje dobili smo laskavo priznanje da smo lokalna samouprava koju najviše ulažu u oblasti bezbednosti u saobraćaju. Ovo je još jedan korak napred u tom pravcu. Vi znate da je poligon na kome se sada vežba i na kome autoškole rade postaje polako neuslovan, a da grad Pirot planira da se tu izgradi parking za funkcionisanje otvorenog kupališta. Ovu lokaciju smo odredili odavno, sada se nalazimo na mestu gde se asfaltira ovaj poligon, dakle u pitanju je nekih 6.500 kvadratnih metara koji će se asfaltirati sada, cena koštanja te prve faze 54 miliona dinara, kao što možete videti ugrađuje se behaton u površini od 600 kvadrata, ugrađena je ograda, rasveta, druga faza podrazumeva još 5.000 kvadratnih metara i drugi sloj asfalta na ovom sloju koji se sada ovde ugrađuje i zaista mislim da ćemo posle toga dobiti jedan od najsavremenijih poligona u Republici Srbiji. Radovi na izgradnji poligona počeli su pre 6 meseci, sve ide planiranom dinamikom. Ovde danas, sutra i najverovatno u ponedeljak će biti asfaltirski radovi s obzirom da je površina velika. Ugrađuje se asfaltna masa BNS 22 u debljini od 8 cm, to je prvi sloj asfalta, a u drugoj fazi, pored dodatnih 5000 kvadrata o kojima je rečeno, radit će se i drugi sloj asfalta na ovih 6.500, tako da je jedna velika investicija u pitanju. Odrađeni su svi zemljani radovi, postavljen je novi tampon, nekih 600 metara ivičnjaka, 600 kvadrata behatona, dva kontejnera za buduće potrebe čuvarske službe i autoškola, ograda u dužini oko 350 metara i eto došli smo do samog asfaltiranja. Izvođači radova su konzorcijum firmi Kubik Trans, MDS Sistem i ABM Putogradnje iz Mramora. Ove prve dve firme su pirotske i kao što sam rekao, očekujemo da tamo do ponedeljka radovi budu završeni. Asfalterski radovi. Pirot mnogo dobija novim poligonom, posebno budući kandidati za dobijanje vozačkih dozvola. Prilikom samog projektovanja konsultovali najpre MUP, odnosno saobraćajnu policiju i pirotske autoškole oko definisanja svih detalja kako bi ovaj prostor stvarno kad bude završen bio funkcionalan. Znači, svi su oni aktivno uzeli učešće u projektovanju i mogu da kažem da sad projekat nudi svim budućim vozačima, odnosno kandidatima u ovom trenutku kada bude završena prva faza, znači sve uslove za obuku vozača A i B kategorije, a vrlo brzo kada bude završena i druga faza za sva ostala motorna vozila, znači obuku vozača za kamione, kamione sa prikolicama i autobusima, znači to je ono što je našem gradu nedostajalo, jer su sve ove kategorije do sada naši sugrađani morali da idu u druge gradove. Do ponedeljka će biti završeni asfalterski radovi u prvoj fazi. Kako istako zameni gradonačelnika Pirota Miloš Colić, ono što sledi je druga faza, a zatim i dobijenje upotrebne dozvole za ovaj objekat. Tada će biti doneta i odluka koja će javno preduzeće upravljati ovim poligonom i koje će uslove autokuće morati da ispune da bi koristile ovaj poligon.